Činjenica da odlikovanje dobijete od države u kojoj živite i gde ste rođeni, činjenica da vas je odlikovao predsednik te države, to je zaista najveća čast koji, ja mislim, svaki građanin Srbije, a kamoli jedan novinar ili autor može da doživi. Tako da ja zaista smatram ovo svojim ličnim uspehom, zaista smatram velikim uspehom Radio Televizije Srbije, ali naravno i Ministarstvo odbrane s kojim već godinama unazad produciramo zajedno vrlo uspešne dokumentarne filmove.